Želim samo par reći da progovorim iz Božje reči i također na tu istu reč koju je Katarina spomenula, a to je akord. Ako je ovdje neko muzičar, zna šta je već Katarina objasnila, da je to sazvučje tonova koji lepo pašu. Možda može Peća da demonstrira. Recimo, ovo je divan C-dur. Zar to ne zvuči lepo? Tam, ta, da, tam. A sad nam zasviraj nešto tako dimljeno, dim neki. To je tako lepo, pokušajte to da otpevate. Pa ne zvuči baš tako, jel da? Ima još neki drugi akord, recimo mol. Neki c-mol, a-mol. To zvuči tako pomalo tužno, emotivno, jel? Znate, naš život bi trebao da bude onaj divan c-dur, da bude u skladu. I razmišljao sam upravo kako naš život u stvari nije u skladu. Toliko ima nesklada, toliko nesuglasica, toliko neharmonije u životima ljudi, u nama lično, i tiče se to našeg odnosa prema Bogu, jel? Taj akord, znači tu su tonovi koji pašu, koji su u skladu. I da prenesem to na duhovno područje, naš život treba da bude u skladu sa Božjom voljom. Pavle apostol pisao poslanicu Titu, ne Josipu Brozu Titu, bio to jedan drugi, ali Tit, kaže, a ti govori ono što je u skladu sa ispravnim učenjem. Znači, ima jedan standard, ima jedan sklad, jedan dur, jedan život koji je Bogu ugodan, koji je po Božoj volji, a ima i život koji nije po Božoj volji, koji je pun nesklada. I svedoci smo to, o tome da naš život, život našeg društva je jedan takav život nesklada. Kada pogledamo koliko ima problema u društvu, koliko nemorala, koliko kriminala, koliko terorističkih napada, da pogledamo malo bliže u našu porodicu, koliko razvoda, koliko zlostavljanja bračnih parova, dece, sve to govori, tu je neki nesklad, nešto ne štima. Ovo neštimanje Biblija naziva grehom. Bog želi da budemo u skladu, da budemo sveti, u skladu sa njegovom voljom. Izraz koji se koristi u Novom Zavetu za sklad ili harmoniju ili akord jeste homotumadon, to je grčki izraz. Biti jedne misli. Misliti ono isto što i drugi misle, odnosno misliti ono što Bog misli. Biti u skladu sa Božjom voljom. I kada sam tragao za ovom reči u Bibliji, nalazio sam u Delima apostolskim ovu reč. Bili su jedne misli, ili neki prevodi kažu jednodušni. Svakog dana su se istrajno, to jest učenici, i jednodušno okupljali u hramu, po kućama Salome i Hlebi, zajedno jeli radosnog i iskrenog srca. Tu je sklad, tu je harmonija, tu je radost, tu je sreća. Jer su imali onoga koji daje sklad. Imali su Isusa, koji je njihov život uskladio sa Božjom voljom. Kaže dalje, kad su ovi to čuli, to je učenici, jednodušno zazvaše Boga. U jednom akordu, u jednoj divnoj pesmi. Hvale Boga, mole mu se. I Božja reč nas poziva da budemo složni. Kaže, među sobom budite složni, piše Pavlo Rimljanima, ne idite za onim što je visoko, nego neka vas privlači ono što je ponizno. Ne budite uobraženi. Budite složni.
Petar piše svojim čitaocima na kraju, svi budite složni, saosećajni, bratoljubivi, milosrdni i ponizni. Budite takvi. Kako to možemo? Biti složni jedan sa drugim. Jedino onda, ako smo složni sa Bogom, ako smo u skladu sa Bogom, to jest ako imamo Isusa Hrista, koji je posrednik između Boga i nas, koji može naš nesklad, naš greh uskladiti, oprostiti, koji nas može učiniti svetima. I pitam sebe, je li moj život u skladu? Pitam vas, je li tvoj život u skladu, u harmoniji sa Božjom voljom, sa Božjim zakonom? Verujem da su i reči, pesme, koje su naši mladi pevali, oslovili možda neko srce, koji traga za harmonijom, koji traži sreću, koji traži radost. I verujem da i u ovoj crkvi možete naći odgovor, da vam mogu ljudi pomoći, da se uskladite sa Bogom. A kad se uskladimo sa Bogom, onda se možemo uskladiti jedan sa drugim. Božja reč kaže da je Isus Hrist jedini posrednik između Boga i ljudi, jedina žrtva pomirnica. I to svedoči ovaj krst. Postoji vertikalna linija i horizontalna linija. Kada smo u skladu sa Bogom, kada smo pomireni sa Bogom, to nam daje osnova, to nam daje temelj da možemo biti u skladu jedan sa drugim. Neka bi stvarno Bog radio preko svog Svetog Duha u našim srcima, da stvarno budemo u skladu sa njim, da naš život bude radosna pesma, bude hvala našemu Bogu Stvoritelju. Ja bih vas pozvao da stagnu svoje glave na molitvu. Gospodi Isuse, hvala ti što si ti divan Bog, Bog koji nas ljubiš. Iako smo grešni, iako smo otišli daleko od tebe, od tvojih standarda, od tvoje svete volje, ali hvala ti što ti si dao rešenje, što si dao Isusa Hrista, našega spasitelja, da ponovo možemo biti u skladu sa tobom i što kroz njega možemo živjeti onim svrsishodnim, punim, radosnim životom, životom ljubavi, životom sloge, životom mira. Gospode, neka ti i ovoga večera prebivaš u nama i osloviš ona srca koja te još nemaju, kao onoga koji daješ mir i radost u njihov život, u njihovu porodicu. Gospode, svojim duhom ti progovori i nama, da ispitamo svoje živote, svoje srca i da stvarno budemo u skladu sa tobom. Amen.